pomaže Bog, braći i sestre, drago mi je da smo opet zajedno i nadamo se da će sve ovo biti u slavu Boga. Vrlo je, mislim ja neću možda vama skoro ništa novo reći o ovom velikom svetitelju, ovom velikom čoveku, jer je puno toga o njemu napisano, ima već više knjige i tako dalje. Ja sam davno pročitao jednu od prvih knjiga koja je izašla, a sad sam za ova dva tjedna neke fragmente pročitao i tako dalje. I ja ću se truditi da vam otkrijem nešto iz svog života što je spojeno sa samim Svetim Jovanom Šangajskim. Pa ćemo tako, eto, malo o tome svemu porazgovarati. Ja sam došao u Kanadu u 1992. godine, negde oko Svetog Dimitrija, i tek sam tada čuo, mislim, čuo sam možda pre toga jedan put za Svetog Jovana Šangajskog, ali on još tada nije bio proslavljen. Pričao se o njegovim čudima i tako dalje, nisam znao mnogo o tome. Međutim, posle nekog, jel se čujemo? Jel se čujem dobro? Ja mislim da se čujem. Posle nekog vremena došao sam u malu grčku crkvu Svete Ane u Montréalu, gde sam postao pojac i tu sam upoznao jednu sestru Efrosiniju koja je bila oduševljena Vladikom i zvala ga je Vladika, moj sveti Vladika, i pričala mi o njemu. I tako sam dobio i tu prvu knjigu na engleskom, mislim da se zvala Blessed John Wonderworker ili tako nešto. Jel se čujemo? Dobro, da. I onda se desilo, mislim, moj sin se razboleo u jednom trenutku i dobio epilepsiju koja ima sve češće i češće napade i mi smo ga odveli u bolnicu. Međutim, izgleda da su mu dali pogrešne lekove u početku, tako da se to stanje njegovo jako pogoršalo. Moj sin se zove Aron, tada imao 6 godina. I počeli su da nas ubeđuju lekari da sam takav rodio i tako dalje. Međutim, dete je bilo potpuno zdravo dok nismo došli tamo. I to se tako iznenadno desilo. I onda sam se ja setio te sestre Efrosinije i pitao kako mogu da stupim u kontakt. I ona mi je dala adresu sveštenika koji je bio u San Francisco. I ja sam poslao pismo i opisao sve što se dešava. Imali prilogi i posle nekoliko dana vrlo brzo meni je stigao odgovor i dobio sam flašicu ulja iz kandila sa groba, jer u to vreme nije bio proslavljen Sveti Jovan, nego je bilo, znači, čitala se panihida, odnosno parastos, kogod je slao tako zahteve za njegove molitve, čitao se parastos i onda se slalo ulje i sa tim uljem su se pomazivali bolesnici i bivalo im je bolje. I tako sam i ja, znači, uzeo ikonicu, donao svome sinu i on je poljubio i ja sam ga pomazao tim uljem i posle 2 dana lekari su našli dobre lekove. Mene je počeo da se vraća i da će bio potpuno, što kaže, potpuno bio van sebe. I tako malo po malo se vratio u normalno stanje i kasnije krenuo u školu i sve ostalo. To je bila moj prvi susret i čuvenje sa Svetim Jovanom i onda prvo i čudo. I onda sam se zainteresovao i pročitao sam tu knjigu. I zaista je to na mene ostavilo jako dubok utisak. E sad da se vratim malo na život Svetog Jovana. On se rodio 4. juna 1896. Selo Adamovka, Harkovske gubernije, na jugu Ruske carevine. A roditelji su bili Glafira i Boris Maksimović. Na krštenju je dobio ime Mihajlo. I ja sam na krštenju dobio ime Mihajlo. Ja sam 4 puta menjao imena, na krštenju sam bio Zlatko, pa sam onda kršteno Mihajlo, pa sam prvo monaško Sava, pa sam onda kad sam dobio skimu, dobio Serafim. Sestra Ljubov kaže da je bio veoma poslušno dete, da je kupovao ikone. Tako da je napunio toliko kuću s ikonama da je njegov otac morao da mu zabrani da dalje kupuje ikone. I onda je on zamolio da kupi samo još jednu ikonu. I ta ikona je u stvari bila svih žuskih prosijavših svetitelja. On je u to vreme u toj oblasti je bio arhijepiskop Meletije, veliki podvižnik i divan učitelj u seminariji i protojere Nikolaj Zaglorovski. Oni su na mladog Mihajla ostavili veliki utisak, ali najveći uticaj na njega imao vladika Antonije Hrapovitski. On je želeo, od početka je uvijek bio okrenut veri i želeo je da najviše da krene tim putem. Ali iz poslušnosti prema roditeljima prvo je stupio u neku kadetsku školu od 1907. do 1914. gde je završio činu narednika. A onda umjesto na teološki fakultet po želji svojih roditelja, on je otišao na prava i prava je završio 1918. u sred revolucije na Harkovskom univerzitetu. Malo je radio i u Harkovskom sudu. Naravno, tada se dešava revolucija u Rusiji i počinje egzodus velikog broja ruskih emigranata. Tako da se to 1921. godine završio time da je on sa celom porodicom došao u Beograd. Preko 2,5 miliona Rusa se tada iselilo iz Rusije i otišlo na razne strane. Beograd ima 100.000 stanovnika, a dobio je 30.000 Rusa. To je bilo za Srbiju velika pomoć u svemu, zato što je tu bilo jako mnogo i građevinskih inženjera i arhitekata i mašinskih inženjera. Tako da se nivo znanja u Srbiji jako povećao i kralj Aleksandar ih je jako lepo i primio. Kasnije kad sam se sretao sa ruskom imigracijom u Americi i sa sinodom Ruske zagranične crkve, ja počnem da se mučim sa mojim ruskim slabim jezikom. Oni kažu, ajde, pričaj bre srpski da te svi razumemo. Svi su znali srpski jer su prošli, veliki broj njih je prošao kroz Beograd ili kroz našu zemlju. U Beogradu je upisao Bogoslovski fakultet i završio ga je 1925. godine. Ne zna se kakva je situacija bila, mislim, najvjerojatnije da nije bila jako dobra materijalna situacija njegovih roditelja, tako da je on fakultet završio prodajući novine. Od prodavanja novina se izdržavao. Često dolazio u patrijaršiju i kupovali su od njega svi novine, da mu pomoglo da se iškoluje. 24. godine je rukopoložen za čteca u Svetoj Trojici, u Ruskoj crkvi, a 26. u Milkovom manastiru Postrik, na praznik Vavedenja u čin sveštenika. A 1925. postaje i veroučitelj u Velikoj Kikindi. A 1927. dolazi u Bitolj i postaje učitelj u bitoljskoj bogosloviji. Znači, nevjerovatno je kako je on pokazao brigu prema toj deci i kako je bio divan učitelj. Bio je jako dobar pedagog, tako da je u učionici je uglavnom predavao teoriju, a pravio je grupe, recimo, po četiri učenika, znači zaduži da dođu u njegovu keliju i da uzmu bogoslužbene knjige i da pripreme za sutrašnji dan kompletno celu službu, a druga četvorica da slušaju i da gledaju. I tako su oni svi, što kaže, naučili vrlo brzo vrlo važne stvari oko bogosluženja. On je bio jako pažljiv u bogosluženjima, znači kao da nije bio od ovoga sveta i kao da nije bio u ovom svetu kada je služio, on se potpuno predavao molitvi i liturgiji i kasnije, znači, nije dao da mu to, znači, da mu ta blagodat odman se dugo i zadržavao, posle službe uvek u oltaru. Kasnije su u drugim zemljama gde god je bio, su svedočili ljudi da imao neke stalažice sa imenima, puno, čak nekad i na oltaru, i da je vrlo često se seti nekoga, pa onda pa izvuča neki papirić, pa pročita imena i tako dalje. Ostaje po 3 do 4 sata posle službe u oltaru. I bio je kao prava majka, kao jedna dobra majka prema svim svojim učenicima. Oni su osjećali tu njegovu ljubav. Vrlo važna njegova metoda koju je primenio za ceo život jeste da bude što više u blagodati Božjoj i da joj ne smeta da leči i preporađa ljude. Znači, to je jedan njegov princip koji je on stalno primjenjivao. Još od detinjstva, on i pre studiranja i svega toga, on je jako voleo da čita svete oce, da čita njihova žitija, iz čega mnogo naučio, voleo da čita sveto pismo i psaltir. I bio je izvanredan poznavao, što kaže, znao mnoge delove svetog pisma napamet. Na svoj izgled nije mnogo, što kaže, obraćao pažnje. Kada su ga zvali tamo, nekad jednom u Beograd, jedan naš vladika je primetio da mu je neuredna mantija, ali vladika Nikolaj je rekao, mantija je možda neuredna, ali srce puno ljubavi i podnižnički život i strogost prema sebi. Znači, to je ono što je isto bilo krasilo svetog Jovana i što je dalo da on učini tolika čudesa na raznim krajevima sveta. Jedan divan trougao čine sveti Jovan Šangajski, naš vladika Nikolaj i sveti Jovan Šangajski. I interesantno je da su hirotoniju svetog Jovana Šangajskog je započeo vladika Nikolaj, a završio sveti Jovan Maksimović. I mnogo ima sličnosti između njih sve trojice. Svi su se jako mnogo trudili oko svoje pastve. Jako su se trudili da vaspitavaju mlade. Svi su organizovali obdaništa za sirotinju i trudili se da pomognu sirotinju i materijalno i duhovno. I to je krasilo svetog Jovana kroz ceo njegov život. U Bitolju imamo jedno svedočanstvo, jedan čuda koje se desilo posle svetog Jovana. Znači, jedna sestra koja se zvala Velika, bila je teško bolesna i imala je neku strašnu gnojnu ranu. Kad su lekari probušili tu ranu, isteklo je jako mnogo gnoja. Sveti Jovan je obilazio uvek i bolnice i obdaništa. I onda, kad je video u bolnici, on je predložio da se pričesti. I ona se pričestila prvi put tako. Kad je drugi put došao posle 20 dana i pitao da se pričesti, ona je rekla, ne mogu, sramota me, kaže, što sam se prvi put pričestila bez posta. Jako bolesnici imaju pravo na to, ali ona je zamolila da joj da 3 dana da posti. I vladika je blagoslovio, znači, i ona je postala praktično na mrvicama hleba sa malo vode, 3 dana, skoro ništa nije. Kad je došao treći dan i pričestio je Vladika Jovan, ona je potpuno ozdravila. Od toga dana je bila potpuno zdrava. Znači, on je nudio sveto pričešće kao najveću svetinju i kao najveći lek. I trudio se da dođe do ljudi. Ali naravno, pošto je bio i sam podvižnik, on nije branio, odnosno isto tako odobravao da se oni naprave neki podvig. I to je ono što i mi, što kažem, danas propovedamo. Dobro je da se što češće ljudi pričešćuju, ali ne bez pripreme, ne bez blagoslova i ne bez rasuđivanja. I da se i mi setimo, da i mi nešto Gospodu treba da damo. A da ne gledamo, ima toga sada što kaže, neki se ljudi često pričešćuju, a onda posle kažu, ne osjećaju mnogo. Ne osjećaju, ne znam, to pričešće možda kako. Dok ima ljudi opet koji se jako retko pričešćuju, pa onda imaju puno iskušenja. Znači, u svemu tome treba se ogledati i imati meru. A Gospodu je milo da se mi potrudimo, što kaže, i da uvek i mi nešto učinimo Gospodu, što kaže, da podarimo. On je, boraveći u Makedoniji, jako je poštovao svetitelja Nauma, svetog Nauma. I sa njegovom ikonom je išao i lečio duševne bolesnike. I kasnije je on ikon svetog Nauma doneo u Šangaj, kada je postao šangajski vladika. I na kraju se, i kažu, i upokojio na dan svetog Nauma. Volao je sve pravoslavne i služio je i na grčkom jeziku, dok je bio bitolj za grčku manjinu, često je služio na njihovom jeziku. 1934. godine postaje vladika. Hirotonisao ga je vladika Antonije Hrapovitski. Žezen je dobio od vladike Nikolaja, našeg Velimirovića. A vladika Dimitrije, koji je bio tada manđurski arhijepiskop, pozvao je vladiku Antonija da dođe u Kinu i da pomogne tamo rusku emigraciju, koja je bila velika posle revolucije u Šangaju. Međutim, vladika je bio stari, rekao je, ja sam stari i nemoćan i mogu samo da zamislim još put do groblja, ali evo umesto sebe ja šaljem vladiku Jovana kao svoje srce i svoju dušu. I onda ga opisao kakav je i tako dalje. 1935. je trebalo da krene za Šangaj, to se malo odužilo zbog ubistva kralja Aleksandra u Marseilju. I vladika Jovan je ostao u Beogradu i bio jedan od vladika koji je služio opelo kralju Aleksandru, a posle 40 dana on je služio i Rastos na mestu gde je kralj bio ubijen u Marselju na ulici. Opet na praznik Vavedenja, eto, stigao je u Šangaj. U crkvi je tada bilo puno nemira, jer bilo ljudi raznih nacionalnosti, a bilo i Rusa raznih shvatanja, pa su bile razne rasprave i svađe i tako dalje. Vladika je prvo što je radio, uspeo da sve te ljude pomiri svom velikom ljubavlju koju je širio i velikim razumevanjem. Služio liturgiju svaki dan i evo svedočanstva su, recimo, monahinja Augusta videla je, jednom kada je slučajno ušla u crkvu, videla kako silazi plamičak u svetu čašu, kad je vladika osvećivao svete darove. Monah Agaton, to je naš monah Agaton, hilandarac, inače Brana Jovanović, koji je živao kod vas tu, on potvrđuje 50. godina kada je još bio civil i sasluživao Vladici Jovanu u oltaru, da je osetio jako veliku silu kad je Vladika osjećivao sve te darove. Tako i episkop Teofil iz Rumunije, koga je Vladika hirotonisao za Vladika Jovan, isto kaže da je u njegovim rukama osetio nevjerovatnu silu Božju za vreme hirotonije. Trudio se, što kaže u Šangaju, da pomogne svim nacionalnostima, tako da ne samo Rusima. I u Šangaju je bilo, kaže, 30.000 Evropljana, od kojih je 19.000 su bili Rusi. U početku su Rusi imali malo specifičan status, malo bolji status, a kasnije je to oduzeto. Tako da su teško jako živeli, međutim, kaže da su se, zahvaljujući dobroj organizaciji i stalnim molitvama i sve o tome, da su postigli velike rezultate i da su bili cenjeni i od Kineza i od svih drugih. Služio je čak, naučio je kineski, tako da je nekoliko puta u godini služio službe na kineskom. Znači, na grčkom je služio na sveta tri jerarha, to je školska slava grčka, kao što je kod nas Sveti Sava. Znači, taj praznik je služio na grčkom i 25. marta, znači kad oni slave dan ustanka protiv Turaka, a to je bilo na Blagovesti. I onda je ta dva praznika je služio na grčkom. Svetog Savu je služio po našem kalendaru, jer mi Svetog Savu slavimo 2 dana kasnije nego ruski kalendar. Jer mi smo hteli Svetog Savu da izvučemo iz praznika Bogojavljenja i da ga slavimo kao poseban praznik. A Rusi slave na onaj dan kad se Sveti Sava upokoji. Oni slave 25. a mi slavimo 27. zajedno sa Svetom Ninom. On je služio isto kako i mi služimo i naravno sa sečenjem kolača služio na srpski način. Tako da je svima bio sve, kao što sam apostol Pavle kaže, svima sam bio sve, sa judejcima kao judej, sa jelinima kao jelin, sve samo da bi privukao da pođu putem gospodnjem i putem spasenja. Velika čudesa je projavio Sveti Jovan u Šangaju. Ima čuda jednog katolika koji je bio teško bolestan i koga su ono već stavili iza paravane da u miru se oprosti od ovoga sveta. Međutim, odjednom se on probudio, tražio vode i pitao je ove tamo, to je bila crkve da služe katoličke sestre, i to je sestre koji je to sveštenik bio sad ovde u bolnici. Oni su rekli, nije bio nijedan. Međutim, njemu je bilo sve bolje i bolje i on se izlečio. I posle kada je izašao, pokušao je da pronađe tog sveštenika prvo u svim katoličkim crkvama i nije mogao, onda je pitao tamo nekog. I neko je rekao, ima jedan pravoslavac, Jerodivi, kaže, moguće da je. I on kaže, na njegove molitve se mnogi iseljuju. I onda je došao u Rusku crkvu za vreme službe i kada je vidio Svetog Jovana, prepoznao ga je. A Rusi su se uplašili da nije neki boljševik, da nije neko došao da naudi Svetog Jovana. Pa su se skupili oko Vladike da ga zaštite. Međutim, ovaj čovjek je došao, klekao na kolena i zahvalio se na molitvi jer je bio isceljen. Onda su bile jedna jevrejka, imala je bolesnog sina i čula je za Vladiku i došla je da ga zamoli da iseli njenoj sinu. Ali znajući da je jevrejka, nije bila sigurna da će to sad da se usvoji i onda ona rekla, pomolite se za mog sina Mišu. A Vladika kaže, pomolit ću se za Mošu. I Moša se izletio. I druga je isto tako bila teško bolesna i Vladika je iselio. Veliko čudo imala Ana Petrovna, isto u Šangaju. Ona je bila teško bolesna od neke bolesti i u užasnim bolovima. A nije stigla da javi Vladici. Ona je molila tamo i vikala da pozovu Vladiku da dođe u bolnicu. Međutim, to je već bila noć, nastupila i što kaže, bolnica je bila zaključana i nisu mogli niko da zove Vladiku i tako su je ostavili. I kaže, u sred noći ona je odjednom videla Vladiku svog pokislog, koji je bila neka kiša teška i koja je došla do nje. I ona je pitala, jel se to stvarno vi i je to neko viđenje utvara, kao što je Petar pitao, se mislio u tamnici kad je došao anđeo da ga oslobodi, da vidi i viđenje, da vidi utvar. Međutim, Vladika je prišao i pričestio. I ona je sutra ozdravila. Bila dobra i onda je svima pričala tamo kako je bio Vladika, niko nije verovao. I onda kad je podigla jastuk, našla ispod novčanicu od $20, Vladika je znao da je u tešku situaciju, da ne može da plati lečenje i ostavio tu novčanicu. Iako su svi osporavali Vladika, je to sam potvrdio posle nekoliko godina da je zaista bio tu i da je pomogao i da se sve to tako desilo. Vladika je u Šangaju kasnije počeo rat, pa su onda došli Japanci, pa je posle počela revolucija u Kini. Kad su došli Japanci, oni su baš naročito prozlili bili na Ruse i terali su ih da pređu na mnogoboštvo, odnosno da se odreknu pravoslavlja i mnogi su tu mučenički postradali. A onda posle toga, što kaže, kad je počela kineska revolucija, onda su Kinezi isto tako, što kaže, onda je narod bio u velikoj opasnosti, ali opet, zahvaljujući molitvama Svete Vladike, jako mali broj Rusa postradao. Padale su bombe svuda i kaže, bilo je materijalne štete, ali ljudskih žrtava je bilo vrlo malo. Kad je već počela da pobeđuje revolucija i znalo se kad dođu Kinezi da će pobiti pola tog naroda tu i kako to biva u revoluciji i Rusi nisu hteli da ih čekaju. Veliki broj ljudi se već iselio na Filipinske ostrva. A Vladika je se trudio da nijedan ne ostane. Znači, i molio je onda čak i Ujedinjene nacije, potrudio se da se svi evakuišu. I on je među poslednjima, što kaže, otišao iz Šanghaja. Potrudio se da sve prebaci i to obdanište, Svetotihonsko obdanište koje je tamo osnovao. I otkupljivao od Kineza, što kaže, decu koje su hteli da ubiju ili tako nešto. I onda ih je usvajao i krstio i tako da je sve te svoje štićenike i sve ljude o kojem su pasao, o kojem se brinuo, nije hteo nikada ostavi, nego je uvek se njom bio i organizovao i trudio se i prebacio na kraju sve na Filipinska ostrva. Međutim, tu je tek počela, što kaže, drama još veća, zato što nikako nisu mogli da dobiju odatle vize, dok su drugi, što kaže, dobijali vrlo lako za razne zemlje. Oni su tu dugo čekali, a to ostrvo je stalno pogađali su tajfuni, veliki vetrovi. Tu je isto poznato veliko čudo Vladike kada jedan od tih jako snažnih vetrova bio krenuo pravo od sred ostrva da pređe, a Vladika se molio i on je promenio pravac baš ispred ostrva i skrenuo sasvim pod pravim uglom, odšao na drugu stranu. Narod je mnogo stradao i onda je Vladika sam odlučio da ode u Ameriku pred američki senat i da zatraži da oni prime te ljude. I naravno sve vreme se toplo molio, tako da je dobio i vizu i to sve, iako je bilo tada sve to teško. I na kraju ga je senat saslušao i promenio je zakon. Znači, morao je zakon da se promeni da bi ti ljudi mogli svi da dođu u Ameriku. I onda je posle molio Ruse koji su već bili u Americi da su tražili garanciju, da imaju nekog u Americi koji će dati garanciju za njih sve i tako dalje. Nekoliko hiljada svojih štićenika. On je uspeo na kraju sve da prebaci u Ameriku i svi su se tamo, što kaže, snašli. I kad su mislili da će sad njihov vladika tu da bude i da bude sa njima, on je odjedanput dobio premeštaj u Francusku, da bude vladika Zapadne Evrope. Jer je taka bila, što kaže, potreba Ruske zagranične crkve u tom trenutku. Vladika po svojim osobinama uvijek je bio poslušan, tako da se nije ni bunio protiv toga. Ali naravno, narod kome je bilo jako stalo, koji je doživio tolika čuda i toliko dobroga od Vladike, svi su želili da Vladika bude sa njima, tako da su pisali peticije i tako dalje. Međutim, eto, Gospod ga je premestio iz mesta A u mesto B, uvek Gospod ima neki plan, što kaže, i kad se mi smirimo, onda vidimo da je to, zašto je to potrebno. Kad je Vladika bio u Francuskoj, onda je on je sve svece iz zapadne crkve koji su bili kanonizovi pre raskola ubrao ponovo u diptih pravoslavne crkve, kao što je bio Sveti Patrik u Engleskoj i Sveti Brendan, Sveta Ženevijev u Francuskoj i mnogi drugi, koje, što kaže, mi smo slabo proslavljali. Vladika se potrudio da te svetitelje ubroji. On je osnovao Francusku pravoslavnu crkvu, Holandsku pravoslavnu crkvu i Belgijsku, baveći se tu u Evropi, a ima još jedan specijalan zadatak. Kao što je, dok je Vladika Nikolaj Zaglorovski bio u Americi, a Jovan Šangajski u Francuskoj, onda su jedne nedelje dolazio Vladika Nikolaj, a jedne nedelje Vladika Jovan, da ukrepi našu emigraciju koja je bila u Engleskoj. Naročito one koji su izbjegli stradanja u Zidanom mostu. I tako mi je pričao jedan monah Simeon u Hilandaru, kako je tako dolazi jedne nedelje ova, jedne je ova i sad jedne je došao Vladika Nikolaj u Birmingham i onda je u besedi rekao da Hilandar je u problemu, da mu ne trebaju novci, ali da je opao broj monaha na kritičnu tačku i da mu trebaju monasi. I kaže, monah Simeon, on se malo zamislio, međutim, Vladika ga je pozvao par puta i kad nije čuo, Vladika je uzeo krst, pa ga čukno po glavi. Kaže, tebi govori. I kaže, ti treba da ideš u Hilandar. E tako su se, što kaže, onda skupili Simeon i Agaton, koji se zvao, mislim, Brana Jovanović. To sam zapamtio, jer se moj direktor u Kupinu zvao Brana Jovanović. I još jedan brat i oni su posle otišli za Hilandar, da pomogu Hilandaru. Isto tako to je bio i otac Jovan, koji je doživao 104 godine, on je živao u Birminghamu, Ja sam studirao u Birminghamu od 74. do 76. godine. I posle sam se čudio, tamo sam baš pravo teško depresiju, nije mi bilo baš dobro. Čudio sam što sam morao sve to da prođem. Ali nisam dugo mogao da nađem mesto da stanujem i na kraju se pojavio neki Madžarević koji je imao sobu i stavao i ja sam se onda prijavio kod njega. I tako tu sam bio godinu dana, posle sam dobio studentski dom. I dok sam bio kod Madžarevića, tu je dolazio, tu sam upoznao, znači to su bili, on je bio iz reda Ljotićevaca koji su se spasili iz Zidanog mosta i prvi put sam došao u kontakt sa njim i slušao njihove priče i tako dalje. Svake nedelje jedan čovjek dolazio i mi smo pili kafu i pričali, oni su me pitali tada, pitali koje nisam znao da odgovorim zašto se od Kosova pravi Severna Irska, to su 70. godine, mi smo bili totalno neobavešteni u Srbiji šta se sve dešava, a oni su sve znali. I zašto se gradi pruga Beograd-Bar 20 godina, što je isto bilo nejasno i takve stvari. I sad, što kaže, to je vreme prošlo i ja sam kasnije u životu. Vratio sam se u Beogradu, Beograd sam završio kao inženjer, radio u Pupinu 15 godina, posle sam, što kaže, sa porodice otišao u Kanadu. I sad na kraju, što kaže, sam se zamonašio i došao na Svetu Goru. I na Svetoj Gori upoznam oca Jovana i počeo da pričam, i on me pita gde si bio, šta si radio i tako dalje. I ja mu ispričam da sam bio u Birminghamu, kaže u kom kraju, ja kažem u Kitu. I kaže pa kod koga, pa rekao kod Madžarevića. Pa kaže ja sam njegov venčani kum, kaže ja sam tamo dolazio svake nedelje. I onda se mi setimo da smo mi tu stvari se videli 30 godina ranije i da smo razgovarali skoro svake nedelje. I onda smo se sreli u Hilandaru kao dva monaha posle tačno 30 godina. Još je interesantno da u toj crkvici gde sam bio Svetoj Ani u Montréalu, gde sam bio pojac, uneta je ikona Svetog Jovana Šangajskog oko 2 godine pre hirotonije u Ruskoj crkvi. Zašto? Zato što je Vladika Petar poznao lično Vladiku Jovana i kad je došla ta knjiga sa tim čudima, ta sestra Efrosinija je zamolila Vladiku da se unese ikona Svetog Jovana i da se, i on je napravio sam, napisao tropar, ikontak i veličanje. I ta ikona, to je prva ikona koja je bila napravljena Svetog Jovana Šangajskog. I kad je unešena u tu crkvu, onda je ubrzo mirotočna ikona Presne Bogorodice, kopija ove iverske ikone, montrealske, 3 dana je mirotočila, tako da smo dobili, što kaže, znak da je milo bilo Presne Bogorodice, što smo tako postupili, što smo tu ikonu uneli u crkvu. Bezbrojna su čudesa, što kaže, Svetog Jovana, i u Francuskoj i kasnije u San Francisco. Evo možemo da pročitamo jedno od čuda. Evo kaže isceljenje muslimanke. Ovaj događaj ti sam sve to bio, desio se mom prijatelju muslimanu. Sve je počelo u knjižari. Jednom sam u knjižari pružio ruku da uzmem knjigu o posljednjem ruskom caru, a neko pored mene je pružio ruku da dohvati istu knjigu. Njegovo ime je bilo Raul. Bio je musliman koji je živao u Jevrici. Počeli smo da razgovaramo o carskim učenicima u Rusiji, pitao me da li sam Rus. Odgovorio sam da nisam, ali sam član Ruske pravoslavne zagranične crkve. To je izazvalo mnogo pitanja o razlici između pravoslavlja i islama. Ni u kojem slučaju nisam teolog, ali kod kuće imam biblioteku koju koristim svakodnevno. Posle toga smo počeli da se srećemo i da donosimo jedan drugom knjige, svako o svojoj veri, da ih analiziramo. Ponovo smo se sreli nekoliko meseci kasnije i Raul mi je izgledao tužno. Upitao sam šta se desilo. Rekao je da ga je nazvao otac i da mu jave da majka ima rak grudi i da nema nade u ozdravljenju. Odmah sam se setio svetog ulja od moštiju Vladike Jovana, uzeo sam vatu natopljenu uljem, zavio je u foliju, uzeo papirnu ikonicu svetog Jovana i rekao sam da sve to odmah pošalje svoje majci. Rekao je da će ona sve to baciti. Insistirao sam da sve što je pripremljeno pošalje majci, da je kaže da uljem pomaže grudi u vidu krsta i na kraju je pristao. Prošlo nekoliko nedelja, sledeći put kad sam se video sa Ulom, izgledao je začuđeno. Pitao sam šta se desilo i on mi je ispričao da je upravo razgovarao sa ocem i prvo što mu je otac rekao bilo je: veliki je hrišćanski bog tvog prijatelja Serafima. Pitao je oca zašto je to rekao. Otac je odgovorio da su prilikom odlaska kod lekara njegove majci snimili rak. Lekar je bio začuđen jer posle pomazivanja ništa nije otkrio. Pozvan je i drugi specijalista i njega su zamolili da načini još nekoliko snimaka, ali se ni na njima ništa nije videlo. Lekar se plašio da se pokvarila aparatura i poslao je majku da je snime na drugom aparatu. Međutim, ni ovi snimci nisu ništa pokazali. Lekar nije mogao da poveruje da je rak nestao, zato što je mislio da majci nije ostalo više od godinu dana. Doktori nisu hteli da priznaju da se desilo čudo i zato je bolnica pristala da plati drugoj bolnici za nove snimke. Prošlo je još 2 nedelje, napravljeni su nove snimci, ali nisu otkriveni tragovi raka. Sada se Raul sa svojom porodicom nalazi u Baltimoru. Njegov otac je bio vaspitan u strogom islamskom duhu. Međutim, sada njegov otac kaže da treba pažljivije da prouče pravoslavlje i počeli su da proučavaju preko Antiohijske crkve. Još sam zaboravio da pomenem da je majka, kad je snimana, držala u ruci ikonu Svetitelja Jovana. Žele da 1998. godine doputuju u San Francisco i da se lično zahvale Vladiki Jovanu. Moram priznati da sam drhtao kao prut kad mi je to pričao, jer nikad pre toga nisam bio svedok čuda. Eto, to je jedno svedočanstvo lepo. Znači, da kažemo samo do proslavljenja Svetog Jovana, to je bio običaj da se pošalju, da se napiše pismo i da se opiše šta je u pitanju i da se onda dobije ulje iz kandila Svetog Jovana koje je bilo iznad njegovog groba. I sa tim uljem su se, i da se odsluži panihida, da se odsluži, znači, parastos. Međutim, posle proslavljenja više ne služi se parastos, nego se služi akatist i čita molitva. I dan danas se dešavaju isto tako čuda sa uljem od kandila Svetog Jovana. Ima još jedno tako čudo. Za nemački lekari su se začudili. Dragi oče Petre, u ime naše berlinske parohije zahvaljujem od sveg srca za vaše molitve za malog Nikitu. Takođe, zahvaljujući njima desilo se čudo. Gospod nije samo spasao Nikiti život, već mu je darovao potpuno isceljenje. Kao što znate, osmogodišnjeg Nikitu u Fjodorov autobus je udario 26. decembra, odnosno 8. januara 2000. godine, na drugi dan Božića. Dobio je izuzetno tešku povredu mozga i lekari su rekli da se šanse da će preživjeti svega 10%. I to, kao što kaže otac Uramije, da bi utešili roditelji. I desilo se tako čudo. Čak su nemački lekari, ateisti, a Berlin je jedan od najbezbožnijih gradova na zemlji, bili začuđeni i govorili o čudu. Gospod je uslišio naše grešne molitve. Mi smo u našoj parohiji svake večeri čitali akatist Majci Božije i služili molitbama. Otac Avramije je takođe svakog dana dolazio u bolnicu da se pomoli kod Nikitine postelje. Ali smatram da se čudo pre svega dogodilo zahvaljujući zastupništvu Svetitelja Jovana. Stalno smo se molili pred njegovim ikonama, pred njegovom ikonom, s čestitom njegovih svetih moštiju koje se nalazi kod nas u crkvi, a Nikitini roditelji Geradi i Jelena mazali su dečaku glavu svetim uljem sa grobnice svetitelja, koju ste vi poslali, zašto vam se još jednom srdačno zahvaljujem. Kada je Nikita došao na rehabilitaciju u Hamburg, on je bio jedino dete koje je od samog početka moglo da hoda, dok su ostala deca sa lakšim povredama po čitave nedelje i čak mesece ležali u postelji. Molim vas da ako možete odslužite blagodarstveni molitban za Nikitu i zabeležite, ako je moguće, još jedno čuto svetitelja Jovana. Eto. Znači, bezbrojna su čuda koja su se dešavala i koja se i dešavaju i dan danas od molitva Svetom Jovanu, ali to nije ni čudo kad se pogleda kakav je on bio podvižnik. Kažu da je, kad god bi ušao u novu sobu gde god je dolazio, bilo to u Bogosloviju, u Bitolji, kad se useljavao u svoju rezidenciju u Shanghaju ili u Francuskoj, prvo što bi letalo napolje sobe bio krevet. Znači, nikoga nikad nije video da spava u krevetu. On se odmarao tako što bi zaspao molitvi u nekom klečećem položaju ili sedećem. I tako je, znači, od celog života. Znači, hteo je svoje vreme svoje da posveti Bogu, da posveti molitvi i da pomogne, što kaže, bližnjima. Kako je i rekao na početku, žele da obitava u što većoj blagodati i da ne smeta toj istoj blagodati da ona preobrazi ljude i da ih isceljuje. Znači, puno možemo da naučimo od Svetog Jovana. Rekao je, on je ljubavlju prevazilazio sve. Znači, i nije pravio razlike ni po nacionalnosti, ni po čemu. Znači, a sve je plenio svojom ljubavlju, svojom skromnošću, svojim smirenjem. Da nam Bog da da par mrvicu svega toga i mi zadobio. Eto, to sam spremio bio za danas, pa ne znam sad da li da vam otviram. Nisam stigao još da napravim pesmu o Svetom Jovanu, jer je kratko vreme, ali obećavam da ću uskoro i napisati i komponovati pesmu o Svetom Jovanu Šangajskom. Hvala vam puno, oče. Imamo samo jedno pitanje od Vojislava koji pita da li je ostalo nešto od pravoslavne zajednice u Kini posle migracije pastve sa vladikom u Ameriku? Nažalost, crkva je pretvorena u nekakav magazin, a sad se radi na tome da se to pretvori u muzej. Ostalo je nekoliko pastira koji su se borili, što kaže, i ima i danas pravoslavnih u Kini, ali nažalost ta misija nije mogla da nastavi onako kako je bilo kad je bio Sveti Jovan tamo. On je bio nevjerovatan pedagog i ume ljude da, što kaže, i da nauči i da ih nekako encourage, što kaže, da ih ohrabri u tom poslu da to rade kako treba. Ostale su odežde Svetog Jovana je dobio baš naš vladika Lavrentije dok je bio zapadnoevropski vladika i nekome je poslao, ja mislim, iz Sijetla 4 ili 5 njegovih odeždi. Neke je razdavao, a ja mislim da još uvek 2 se nalaze na Sokogradu i da se iznose tako na praznike Svetog Jovana, jer se čitakat i služi služba pred njima. Jedna je kod nas u crkvi isto, oče. Videli ste kad ste bili zimus kod nas. Da. Jedno je darivao našoj crkvi, da. Jeste, jeste. Ima li još pitanja od nekoga? Ne? Oče Serafim, hoćete da nam vratite našeg Viktora? Ne damo, svetljenje i ne damo ni Viktora. Vratit ćemo ga kad on bude spreman da dođe. On sad nekako više bude. Pozdravite kako je. Ja se izvinjavam i ovo, imam jedno pitanje. Znate nešto o boravku vladike Jovana, svetitelja Jovana Šangajskog u Londonu, u konventu, na severnom Londonu? On je živao sa monahinjama, sa tri stare monahinje. Svaki put kada bi došao u London je odsedao u toj kući. Tu postoji kancelarija u kojoj je on spavao na stolici. U stvari nije ni spavao, nego je bdio po čitavu noć. Znate nešto o tome? Ne znam, ali pošto ti znaš, ispričaj nam ti sve što znaš. Eto, ja sam davno bila u toj kući sa jednom našom parohijankom i tu, u stvari, to je konvent, to je kuća koja je, u stvari, pretvorena u manastirsku crkvu. U njoj žive tri monahinje, doduše sad su, ja mislim, dve, jedna je preminula skoro od demencije. One su došle iz sve te zemlje, tri monahinje. I ja sam bila u toj kancelariji u kojoj je Jovan Šangajski sedeo na stolici po čitavu noć. On je uopšte spavao i hodao je bos. I on je služio, kad god bi došao, služio bi u toj crkvi i bio je učitelj, čak i engleskoj deci koja su posećivala crkvu. Eto, toliko znam. Baš lepo. Jeste, vladika je hodao. Ima i neka ruža koja je još Sveti Jovan zasadio. U toj kući, je li tako? Da, da, u toj kući. Ima ruža koju je još Sveti Jovan Šangajski posadio i ona i dan danas cveta, koliko ja znam. Jeste, eto. Sveti Jovan je i dokaz da naša crkva, što kaže, stalno ima nove svetitelje. A mi smo u 20. veku imali Svetog Jovana Šangajskog, Svetog Jovana Šangajskog, vladiku Nikolaja, Justina, našeg Popovića, mnoge mučenike. A eto, i u Grčkoj je bila jedna čitava, da kažemo, kao porodica svetitelja. Sveti Pahom je bio duhovni otac Svetom Nektariju i Svetom Antimosu. Znači, Sveti Antimos je bio duhovnik Svetom Nikiforu Lepreznom, a Sveti Nikifor Leprezni duhovnik Svetom Evmeniju. Znači, sve četiri generacije su se posvetile. Sveti Nikifor Leprezni se upokojio 1964. godine, a vladika Jovan je, ja mislim, 1968. se upokojio. Znači, verovatno da su znali jedni za druge, jer je vladika Jovan neobično cenio Svetog Nektarija, a od Svetog Nektarija ima dva ili tri učenika koji su se posvetili. To je jedna čitava porodica svetitelja. Pomenuli ste da je poštovao, izuzetno cenio Svetog Nauma Ohridskog, je li tako veš? Jeste. Do dvorca. Jeste i njegovu ikonu je doneo u Šangaj i svuda, znači svuda je bolesnicima, pošto je za te psihičke bolesti, to je baš vladika Nikolaj govorio, su najjači svetitelji Sveti Naum Ohridski i Sveti Nifon. A vi kad ste posetili London, vi ste nama dali svima ikonicu Svetog Nauma Ohridskog, da. Eto, bez pripreme, bez plana, ali tako je to. Tako je to bilo. Evo sad, nemam pesmu o Svetom Jovanu još, ali evo imamo Svetom Nikiforu Lepreznom, to smo pevali kad smo bili, ali eto da se podsjetimo, a on je inače se javio, učenik njegovog učenika se javio i rekao da ako mu se bude molio da neće oboliti od korone ili ako oboli da će se lako izlečiti. A da nam pomognu i Sveti Jovan Šangajski i Sveti Nikifor zajedno. Ne samo za to, nego i za duhovno i telesno zdravlje. slabosti trpljenje, vera kao stana, milosti spasenje, Nikifore sveti, moli se za nas, neka s tebe Gospod brojevi nas nas. Bolima mnogim oče pružaš leka, pomozi i nama, duša tebe čeka. Nikifore sveti, moli se za nas, neka s tebe Gospod projavi nas spas. Očisti od gube naše grešne duše, neka ruke tvoje naše suze suše. Nikifore sveti, moli se za nas, neka s tebe Gospod projavi nas spas. Mi smo, hvala vam od srca zaista što ste se ponovo uključili. Kad budete imali pesmu o Svetom Jovanu, onda ponovo da nam se uključite. Dobro, onda ću više da pričam o ovom drugom delu. Važi, važi. Nek ste blagosloveni svi, Bog da od nas snage, da nam da mrvicu ove vere i mrvicu radosti i ljubavi koje ima Sveti Jovan, pa ćemo se svi radovati u Carstvu Nebeskom. Hvala od srca, oče. Hvala. Nek te blagoslavim. Oče Serafime, pomenite nas u molitvoma. Hoćemo i vi nas. Hvala puno, oče. Svako dobro. Hvala puno, oče. Pomjanite. Bilo je divno predavanje. Zahvaljujemo. Nek te blagoslavim.